Pozdrav moji dragi ratnici svetlosti. Danas, evo, skidem lak sa noktiju i gledam ovde nešto, pregledam Facebook stranicu i kaže Nena Matić, vi nasnimi jedan video o onim personama koja bez bilo kakve najave banu u tuđe kuće i hoj, haj, došli smo. Kako od te muke čovjek da se oslobodi, neko jednostavno ima obaveze, radi od kuće ili jednostavno želi svoj mir. A ta druga strana smara da je neko dužan da je ugosti. Ja lično umem da se zaključam i nikog ne puštam, ali šta inače raditi da ne moramo više da se zaključamo? Ovako, pazi, znači moraš da se zaključaš. Ako želiš svoj mir, moraš da se zaključaš i da znaš kako da se jednostavno odsečeš. Ako ne znate šta je ovo, ovo je trik za skidanje šljokica sa noktiju. Znači, nemojte da obratite pažnju. Znači, pazi, ti ako želiš da imaš svoj neki mir, taj mir ti niko, brate, neće dopustiti i pokloniti, osim ti sama sebi. Znači, ti sebi to moraš sve lijepo da poređaš, da organizuješ, da zavrneš muziku, zatvoriš vrata ako živiš s nekim, zaključaš ako živiš sama, isključiš telefon, isključiš sve što zujiš, sve što te nervira, sve što te ono uznemirava, znači, da bi jednostavno imala taj svoj neki mir. Kao i sve, evo, baš ovo što si rekla, kao a druga strana smara da je neko dužan da je ugosti. Pazi, ljudi smaraju, znači to je ono večita priča, ljudi smaraju oko milion stvari. Imaju očekivanja od nas, nemam pojma, znači ono katastrofa mnogo. Ali fora je u tome da ti, znači to je u stvari ključ. Ti drugi ljudi nikad ne možeš da ugasiš, da ih utišaš i da ih smanjiš. Oni će uvek da blebeću, da traže, da agaču, da histerišu i šta znam. Ali ono što je najbitnije jeste da ti u sebi nekako to svoje očekivanje koje ti namećeš sebi, da to mutiraš, razumeš? To je u stvari ključ svega. I to je najbitnije. Zato što kada ti, najveće očekivanje je u stvari, najveći problem je u stvari to najveće očekivanje, a najveće očekivanje je ono koje ti sama sebi zadaješ, jel tako? Znači kao, ja sam sad dužna, bože ljudi došli, ja sad tu ko neka mula, ćutim, neću da otvaram, ko neki begunac, ja osjećam se loše, šta me smaraju, što su dosadni, kako nemaju, i tako vrijeme ti prolazi razmišljajući o glupostima, o onome šta neko drugi bi mogao da uradi, sebe kriviš, maltretiraš, brate, ti si slobodna, ja kad mi se neće, ja, brate, isključim telefon, mene ćale zove, Vina, kako se to niko ne javlja na telefon, ja zovem ono, nema nikog, zamisli, molim te, ti zoveš, nema nikog, pa šta me briga, jednostavno isključim, znači, to ne znači da ja ne volim ljude, da ne volim nekog ili da bilo šta, ali ja prosto, meni je to potrebno, mom biću, ja ću provrišati ako sad nemam taj svoj neki mir. Ja ne mogu, ja vidim ljude koji po dužnosti zvoni telefon, oni nešto u srcu nekog posla, znači ono kao na glavačke vise nešto, trče preko svega toga, lome se da se jave na telefon, da ono, znaš, ono neko zvoni, zamisli ono, meni taj telefon ništa ne znači. Apsolutno, znači može da zvoni do sutra ako sam ja nešto fokusirana, ako ja nešto sad radim, ako ne mogu, su mi ruke zauzete, pa ja neću, pa ja ne mogu, razumeš, jednostavno ne mogu. Pogotovo kada neko zvoni, znači ja lično, znači postoje razni ljudi, ljudi vole da, ono, neki ljudi vole da stalno imaju punu kuću, da im je tu prolaz na nama, da stalno, ono, znaš, društvo, ovo, ono, znaš, ponekad to je jako dobra fora da prosto zamagle ono što je ispred njih u njihovom dvorištu, pa se tako non stop zabavaju, razumeš, i ove... I vrijeme prolazi, oni ne moraju se suočavati sa svojim problema. Ali, neki ljudi prosto, eto, nemam pojma, tako žive, jednostavno ne znam. Ja lično, znači, molim vas da se ne uvredite, možda neko ovako ili onako sve to poštujem, ali ja lično ne volim kada mi neko dolazi nenajavljen. To je meni, ja to recimo nikad ne bi nikom uradila, ni kao neko iznenađenje, znači nema šanse, ne postoje uslovi za to, zato što je to po meni ono kao krajnje jedno, znači onako, ne znam kako bi to mogla da opišem, ali kad neko onako beskrupulozno urniše tuđ mir, e to je meni to. Znači sad možda zvuči ono predramatično, ali stvarno je tako, znači, kad hoću kod nekog da idem, ja lepo nazovem telefonu, pa se dogovorim par dana unapred ili taj dan nazovem prije što ću da dođem, prije što ću da krenem, ej, si slobodna, može, ajde, ovo. Tako isto i kad neko dolazi kod mene, prosto jednostavno,
ako ta osoba nije odvojila vreme da se najavi, da me pita da li sam ja slobodna, da li ja nešto radim, da li plačem, da li sam tužna, da li bi želela, da li ne bi želela, znači, ako nije, onda ni ja ne odvojam vreme da je udostojim poštovanje i da otvorim vrata po svaku cenu. Znači, to je kod mene vrlo jednostavna matematika i ovaj, pogotovo, znači, ako sam raspoložena, ok, ako je nešto, sam u streamu, aha, superiška, spremna sam za iznenađenja, otvorim vrata. Ali kada sam u nekom svom, ono, tunelu, kad nešto svoje radim kreativno ili nemam pojma, pogotovo kada snijam videa, kad snijam videa, brate, pa ja ne mogu sad na hiljadu strana, znači, ja... Aj, dobro, sad ne znam kada snijem ove, ne znam, make-up i to, to nije nešto, ne znam nije šta, ali ovako kad radim neke, ono, odgovore vaša pitanja ili ne znam nešto što je onako malo dublje, prosto meni treba mir, meni treba fokus, ne mogu ja sad na pet strana. Pogotovo ne mogu da primim neki telefonski poziv koji ono će da me nešto spusti dole ili neko koji će nešto da mi tu sad dramatiše ili bla, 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 prosto da me poremeti s nekog mog fokusa. Tako da, ovaj... Po mom mišljenju, znači, jel, kao i sve ostalo u životu, ne možeš ni ovo da očekuješ od drugih ljudi, nego prosto sama sebi moraš da organizuješ, ali nemoj molim te da imaš tu neku krivicu, zato što uopšte nema potrebe. Slobodni smo da živimo kako mi hoćemo, imamo prava, znači, ako ništa, imamo bar tu neku našu sobu, ako živimo s nekim, jel, imamo bar tu neku našu sobu koja je naš svet, i znači, ako 5 dana... neću da izlazim napolje, ako 5 dana hoću tu da jedem i da, znači, ja ću to da radim. I jednostavno, to je moje pravo i ne može niko da mi zameri i ne može niko ništa me pita. Ja imam svoju, ono, fazu kroz koju prolazim i to je za respekt. Ja se ne mećem u tuđe živote i načine, znači, nemojte se ni vi metati u moj, to jest nemate prava, možete da pokušavate, ali ja ne osjećam nikakvu krivicu niti dužnost da vam dam da sad onako... gazite po meni da ja tako, ono, nemam pojma, se prostrem kao pokrivač neki. Tako da, ovaj, eto, to je ono što bih rekla u vezi toga, znači, ok, ako se dogovoriš s nekim, sve superiška, čak, e da, to, kad smo već kod toga, ljudi obično, znači, ono, kao kad se dogovoriš s nekim, i sad vi kao imate dogovor, i taj dogovor je kao ukucan u steni, tipa, dolazimo kod vas za vikend ili dolazimo kod vas sutra ili sutra ću se vidjeti sa drugaricom, nemam pojma, na kafi ili bilo šta. Ove, znači ti kao sad imaš taj i to, ja, znači to je strašno, ja sam nekad, to je meni bilo ono kao, znači ono svetinja, svetinja, ja sam se dogovorila, nemam pojma. A desilo se 100 puta da su prosto životne okolnosti takve i tih dana bile da sam ja nešto skrhana ili ne mogu ili sam, ono, to mi je posljednja stvar koja mi se radi, koju bi radila u životu da idem, da se vidim s nekim tad i u to vreme i ne znam na taj i taj način i ovaj, i hoću da kažem da to, znaš, ono kao kad sam to ova plotila u svojoj glavi, kao ono, čoče, ej, pa ti možeš da se predomisliš, okej, okay, ono, znaš, neće se srušiti svet, neće niko umreti, možeš da kažeš, ej, ja sam se predomislila, ne bi zbog toga i toga, stvarno, izvini, čao, vidimo se drugi put. Nikom ništa nismo dužni. Znači, to kad shvatiš, totalno ono si slobodan da radiš što hoćeš. Sasvim je normalno predomisliti se. Sasvim je normalno reći, ej, ja ne mislim više tako, ono, ja bi sad nešto drugo. Mi smo ljudi, nama nije da budemo ono kao jedno izabrano do vijeki, za vijeki vijekova. Nego baš je fora u tom predomišljanju i treba to prihvatiti. Naravno, i kad neko tebe nazove, razumeš, i kaže, ej, znam da smo se dogovorili sutra, se vidimo, ali stvarno nešto mi je iskrslo, ne mogu, stvarno se osjećam loše, boli me glava, dobila se meni, svako znam, znači šta god. Treba to prihvatiti, a ne ono kao primiti lično, s njom nikad čak ne možeš da se dogovori, kako je mogla da mi to uradi, avaj. Znači, žrtva. Tako da to u oba smjera primeniti u životu i prosto jednostavno će biti lakše i lepše. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro. Ćao!